Zlatko Tole dolazi nam iz Širokog Brijega, Bosne i Hercegovina. Ima 24 godine, ovdje je rođeni brat njegov, koji se također bavi muzikom. Da. Jedna balada, tradicionalna, u pitanju je Mišo Kovač. Ostala si uvijek ista. U prošlom krugu Zlatko je beše, podsjetim, imao 5 glasova, tako? Jeste. Bosanac malo to nešto zezo, jel? Bosanac malo zatezao. Zemljak, zemljak. Da, da, i tu konj izblizu vas. Malo, pa je. On je inače tvoj brat, elektrotehničar po zanimanju, tako? Ali voli muziku pre svega, da. Sviri harmoniku. Sviranje. Da ga čujemo. Odavno već nisam mislio o tebi. Među nama dani lepo i godine stoje. Nikada te više pronašao ne bi. Da se jučer nismo vidjeli nas dvoje. Malo je nizak, a? Stigao sam kasno, stajao na cesti i slučajno tebe ugledao tada. Ni slutili nismo da ćemo se sresti pod svjetlima ovo bezimenog grada. Pričaš mi o svemu, odamo polako, odavno se nismo isplakali tako. Ostala si uvijek ista i ove suze na licu tvom. Ostala si uvijek ista, jedina žena na putu mom. Ostala si uvijek ista. Ova pesma Miše Kovača donala me 2 glasa, Đorđe i Ana. E sad Srce nije kamen. Idemo nešto živjeti. Toše Proeski. Jedan veliki hit. Ne zaboravi nikad, na tvojoj sam strani. Da voliš me niko ti neće zabranit. Još minut pa ponoć i suza za kraj. Al tu sam za tebe, znaj. Jer srce nije kamen, ne srce nije kamen. Da ga samo baciš iz kaputa, kao kartu poslje puta. Srce nije kamen, ne srce nije kamen. Kad pukne na dva tijela nije vrijedno. Jer više ne kuca ko jedno. Srce nije kamen. U dušu me tvoji pogled tako lomim se, pucam ko staklo. Kako da kažem ti s Bogom kad sve gubim s tobom. Jer srce nije kamen, ne srce nije kamen. Samo baciš iz kaputa, kao kartu poslje puta. Srce nije kamen, ne, srce nije kamen. Kad pukne na dva tijela nije vrijedno. Jer više ne kuca ko jedno. Srce nije kamen. Evo ga, 6. glas u posljednjem trenutku. Bravo, momče. A momak je? Dobar večer svima. Ja sam Zlatko Tole. Imam 24 godine. Ovo ti čestitam, izvini. Alo. Bravo, čestitamo i Zlatku i Mariji na ovom sjajno određenom poslu. Dakle, evo, upisano ime za treći krug. Zadovoljim. Ali ima zamjerki. Dobro. Mogu ja, ili mogu da vas zamolim da kažem ja nešto? Može, naravno, zahvalim se, reci hvala vam po Boga, ovo nije bilo ni blizu šest. Samo moment, da. Vidi, druže,
Ovo što si uradio u 35. sekundi, to nisam nikada video u Zvezdama Granda za 17 godina. I si videla to, Ceco, šta je dečko uradio? Ne. Pa naravno da nisi videla kad pričaš sa Viki non stop. Pričamo kandidatu. Pa šta? Pa non stop pričate, umesto da ga gledate. Pričala sam i sa Nežanom. I sada to, šta je uradio Viki? Nisam videla. Pa, zato što pričaš pa sa Cecom. Pa ne uradio ništa. Ali on je dečko uradio jedan pokret koji je publika nikad to nije videla. Ajde pokažem. Pa sada ti pokažem. Evo ti ga malo. E, ne izmišljaj. Ajde, ne izmišljaj. Pa daj, nemoj da pričate. Non stop razgovarate. Dok je pevao prvu pesmu, tri četvrtine pesme, naravno ništa nije uradio, nema veze, ali hoću da vam kažem, nemoj da pričate i ti, Đole, umjesto da ih razmakneš. Ne mogu. Šta ne možeš? To je užasno jako. Šta ne možeš? Ja se povučem da me ne ubije metak levo i desno, ko samo šiba ovako. Nije tako. Đole, Đole, Đole. Ja se unazad povučem. Znam te kad si beba bio, bre, nemoj da pričaš gluposti. Čim se Ceca okrenula prema tebi, približila se, a ti kao pičkica čuzi. Ne može tako! Nije tačno! Prema tome, kada kandidat izađe, gledajte ga i slušajte ga. A ne da ja moram Snežani Đurišić da mašem, da vam kaže žena koja... Mi ga slušamo, a ne... Jedina je Snežana Đurišić. Molim vas, ugledajte se na Snežanu Đurišić. Ona je jedina koja svo vreme dok peva godinama gleda u telefon i piše poruke. Da! Ili čita vesti. E, Maru, sad izvrši. Sad tišina. Ali zato ima uši, pa sluša. Pa ne daš nam da se odbranimo. Ja mogu iz zatvorenih očiju da slušam kandidata. Ja sam sa Snežanom komentarisala kako dečko peva i sa Violetom i sa Đorđem. Ti kao blizanac možeš, ali strelac ne može. Ne može. Ajde, kako ne može? Pa daj bogati. Ne, blizanci mogu, on njih je dvojica, znaš, jedan sluša, jedan telefonira, svi smo u svijet četvoro. Dobro, čujemo, Mara ima nešto jako važno. Dajte Maru da čujemo. Tišina. Prvenstveno u njegovo i moje ime, hvala što ste ga propustili direktno u sledeći krug, to je broj 1. Broj 2, Zlatko, da sam ja sedela u onom žiriju, ja ti ne bih dala glas. Tako je, da, to je isto. E sad ovako, šta se njima dopalo, neka oni ljudi govore u svoje ime. Nije ništa. Meni je ovo bilo mekano, kao ona... ona ma kako na... mekano, ne pričaj gluposti. Mrtlo, sve, ništa. Dobre, evo je žotečka u drugom. Evo da kažem, a sad da kažem. Mekano u odnosu na ono, šta sam ti rekla, gde mora da se napadne, gde mora da se osjeti borba, žar, i tako dalje, i tako dalje. Ti si pevao jednu lepu, dugu pesmu. Samo se ta lepa, jedna duga pesma u drugoj polovini malo se ubrzao tempo. Govoriš dakle, o drugoj pesmi. O drugoj, pa ne, ali je sve zvučalo kao jedna duga pesma. Jel me treba da pričaju na kraju. Ali istovremeno, tvoja boja glasa je prelepa. Mislim, meni, za njih ne znam. Ja da sam bila tamo, ne bih ti dala glas, ne. Ali o tome ćemo da pričamo na sledećoj probi i ovo te je sad neko pogledao od gore. Mama i hvala. Marija, presruna si za drugi krug. Ma, ajde, naravno. Zato što me... Joj, viđe Rolexa. Da. Ja sam odmah rekao Mariji, evo, verujte mi, rekao sam Mariji, nije za šest, nije za direktan prolaz, ali dali ste mu šest i on je dečko. Ma kako? To je, zašto šta te briga? Vidi, bre, muško, dva metra i sto kila. Ma zašto nije Popoviću za prolaz dečko koji je pevao i čisto i lepo? Ma zato je zauzeo mjesto bolje kandidata. Ma jeste, dosadno. Ljudi, nije samo dao ono što je trebalo večeras u odnosu na probu. Ej, ajde, da će razbiti. Dakle, o tome pričam. Gde je energija? Gde je energija za Zvezde Grande? Čekaj, smo rekli da mentori pričaju na kraju. I sad, evo, ova koja to viče ovde, dere se ko ludak, sad ona kao mentor je uzela reč. Dobro, ajde, nemoj da se dereš. Ja sam tražila reč. Zamolila je, bre, Đorđe. Ajde, da čujem, Ilija. Ajde, Ilija. Zlatko. Ne, što se tiče žirija, svako ima svoje neke kriterijume i to, ali ja mislim da za šest glasova mora da bude neki peti kec. Nešto mora da se desi, nešto mora svi da stanemo šest direktan prolaz. Tako da ja mislim da nisi bio za šest, zato što si bio mekan. Mekan? Do sada. Znaš ti čime se on bavi? Pa... Zato sam baš i čio da kažem... Pa čovjek obara ruke u slobodno vreme. Da, to je Marija rekla. Majke mi! Odakle si ti mekan? Ti obaraš ruke. Obara ruke. Da. Pa imamo i mi. Evo, ja prelažem. Pa i mi imamo konja za trku. Evo, da vam ime! Ajde, volite. Da demonstriraš kako to izgleda. Konja, vi ima
imate nagu od 57 godina. Koliko imaš godina? 24. Ajde, ajde da vidimo ajde ko sam stavio. Ajde, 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 ostani tamo, ostani tamo, ostani tamo, dobro, tišina, molim te, vidimo. Ja sam sudija, dođe vam. Hajde, nemoj sad da me obrukaš. Skini sako. Da vidimo u kom je stanju Raška. Čekaj. Skini sako, skini mu sako. Raška će me ko sveću, ali nema veze. Ne daj se sa tole. Daj da vidimo. Opa. E, ajde, sedi ti. Ne. To se stojeći radi, bra. Ne, ne, čovek zna. Stojeći. Mili, odmatri se, ljubim te više. Pošto si viši. A stojeći? Ne, dođite s ove strane. S ove strane ovamo, idi tolo vam. Mili, odmakni se, odi vamo, treba će ti ruk. Dobit će neko sad po... Ne, dođi. Ljubavnik. Ali ne možemo... Ljubavnik me proziva. Treba će ti ruk. Ne može. Daj ovu leteću kameru, doleti, dečko. Da. Deja, lajmo na sto. Budi nežan. Kao što si lep. Dobro, samo moment, gde je kamera. Pazite, čekaj, na moj znak, samo na moj znak. Pazi, kad kaže 3, 2, 1, sad. Čekaj. 3, 2, 1, sad. Idemo, Đole! Ajmo, dobro! Ajmo, dobro! Nemoj se, Đole! Ne, dobro! Hrabro si izašao, Đole, svaka čast. Čekaj, dve sekunde uspio. Đole! Ma dođi sa mnom, dobaraš, bre! Molim? Jel hoćeš? Ma ne, pa neću da te posranim. Ne, dosta, dosta. Ej, drugo. To se zove Kršna Hercegovina. Bravo, Đole. Eko pčao si sam. Ali Đole, Boga mi, dve sekunde i dobro. To se zove Kršna u planini. Hercegovina, Krška. Ve, šta je kamen? Đole, majstore, sad si zaslužio šesti glas, da znaš. Možeš da ideš i gledamo te u trećem krugu. Ali si nam treće, probi, gotov si. Ali Zlatko, Dobro je ovo ispalo, a? Njegov mentor nije zadovoljno, tako da ovih šest glasova kod njega baš i ne bude neku pretaranu sreću. U svakom slučaju, zabavili smo se i nastavljamo dalje sa muzikom.